Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u još jedno vikend izdanje emisije WhatsApp. Spremili smo brojne priče za vas, a evo šta vas očekuje u nastavku. Nedavno je u prestonici održan humanitarni koncert pesmom za Luku. Okupile su se brojne estradne ličnosti i stale su pred našu kameru. A mi ovom prilikom apelujemo još jednom na sve ljude dobre volje da pomognu koliko su u mogućnosti ili da pošaljete SMS poruku na 3030. Evo nas ovde jednim plemenitim ciljem. Koliko se odazivate ovakvim akcijama i koliko volite da učestvujete? Pa ja sam se uvijek odazivala jer sam pre svega čovek. Mislim da je o svakom jasno da pevači ne samo da imaju dušu, nego mislim pre svega smo i roditelji i da nisam roditelj, žao bi mi bilo svakog dečijeg života ako možemo da pomognemo. A solidarnost je nešto što nam je zaista jedino preostalo. Da pomognemo jedni drugima, pogotovo kad je u pitanju mladi ljudski život i kad je u pitanju dete, kad je tako teška bolest koja iziskuje mnogo sredstava, putovanja, odlazak u drugu državu, lečenje i tako da. Šta da vam kažem, vi ste mladi novinari i moje mlađe kolege. Ne znate i bolje što ne znate. Ja sam od samog početka moje karijere, to je 55-6 godina, i za mene do večeras uvek bio na čelu parade kad je bila humanost u pitanju. Ako se setimo samo katastrofe za vreme stare Jugoslavije koja je 68. ili 9. zadesila Skoplje, sravnila zemljotres, pa onda Crna Gora, pa Banja Luka, pa sad vidimo ovu katastrofu u Turskoj i u Siriji. Ne daj Bože nikom. Zato uvek sam govorio i uvek sam se odazivao kad je humanost u pitanju. Nikad se ne zna, ne daj Bože, šta biti može što naš narod kaže. Zato smo i večeras ovde u kulturnom centru sa mojim Čukaričanima, sa mojim komšijama, dobrim ljudima, dobrim domaćinima, da večeras pomognemo tom detetu koliko je to moguće i očekujem da u ovom kulturnom centru Šumadija večeras bude od prvog do posljednjeg mesta sve puno i da jedne druge pomažemo i u zdravlju i veselju. Šta da vam kažem? Pa jeste, vrlo plemenito. I sa naše strane, a i plemenit je uopšte povod. I zahvaljujem se opštini Čukarice na ideji da se napravi koncert za malu Luku. Jako lepo videti da mlađi i stare kolege se ovako odazivaju. Koliko ste vi, na primjer, ponosni da, nažalost, kad je ovakva situacija, ali da tad pokažemo koliko smo ljudi, ujedinimo se? Da vam kažem, vi ne znate, mladi ste, ali toliko smo puta u životu bili pre svega humani ljudi. Ja mislim više od 1000 koncerata da sam održala, ne samo za bolesnu decu ili bolesne ljude, nego sve elementarne nepogode koje se dešavale i u nekadašnjoj Jugoslaviji, od zemljotresa, rudarskih katastrofa do raznih zgradnja škola, mostova, kupovanje razne opreme za bolnice. Tako da, ovo jedan u nizu od koncerata, ja sam sinoć doputovala, verujte mi, nisam maltene ni prespavala, jutro sam išla u vašu televiziju da najavim ovaj koncert i želja mi je naravno da se ljudi odazovu, da jedino tako nekle solidarnošću možemo pomoći kad je u pitanju ovakva jedna tragedija kao što je jedan mladi život, jedno dete koje je teško bole. Evo večeras ovde moje drage kolege i koleginice, sve su to brendovi, velika imena i toliko godina na estradi. Veruj mi, nismo se videli možda u zadnjih godinu i po dana, ali eto,
došli smo ovde da pomognemo kome treba da pomognemo, to detetu, da uzdravlju i ozdravi i da se družimo i sa njim i sa njegovim roditeljima, sa njegovom familijom. Zato je večeras ovde i Cakana, i Neda, i ja, i sve ostale moje kolege, legende i tako dalje. I kad bi bilo tako da se ujedinimo u najtežim trenutku, nažalost, ujedinimo se kad su ovakve stvari, kad su deca u pitanju, naravno, to je nešto što je uvek krasilo nas kao narod. I uopšte umetnike u Srbiji, da se uvek odazivamo za te stvari. Tako da sam ja i ponosna na sve svoje kolege, na kraju krajeva, ne samo na moju branšu, uopšte na sve ljude koji se bave umetnošću. Za odaziv na ovakve humanitarne koncerte. Ja sam između ostalog i angažovana u kulturnom centru, tu sam, tu radim, kažem radno angažovana, pa onda imam negde i obavezu, i oni znaju da ću ja pozvati svoje kolege i da će se odazvati, naravno, većina njih. Pa ne znam, zašto zavisi, sve je individualno. Ja sam neko ko ima tu energiju da nema, ne bi se tako dugo bavila time. Ali u svakom slučaju, čovek nekad mora da uloži malo više napora kad je nešto, kad ima smisla, kad zna cilj neki, jel? A to izležavanje, kao nije mi ni do čega, mnogo sam umoran. Pa eto, kažem vam, ja sam održala predivan koncert, to možete vidjeti na mom Instagram profilu u Podgorici, gde je bilo mnogo, mnogo naroda, gde sam održala jednu pravu feštu. Znate, to je bilo ono baš jedno veliko zadovoljstvo. Mnogo lepog sveta, mnogo divne publike. Pevala sam do 3 ujutru, legla u sutradan na avion. Evo, došla. Jutro sam rano ustala za jutarnji, znate i sami kako treba rano ustati da se spremimo. Tako da, eto, mislim, povod je plemenit, ništa nije teško. Recimo sad, Neda i Cakana i ja mogli bi da pričamo narednih 2-3 sata kako je to bilo 80-ih, 70-ih, 80-ih godina i tako dalje, i tako dalje. Anegdota... Koliko hoćeš. Koliko hoćeš. Ali uvek smo se lepo družili, lepo slagali, lepo jedne druge počastili, saslušali, pevali, pa neki put i popilo se malo više u kafani. Pošlo smo svedoci sve većeg broja i elementarnih katastrofa i posebno ove zemlje, što je bio u Turskoj. Vaša čerka živi? Ne. Na moja čerka, gde god ode, nešto se desi. Ona je živjela u Istanbulu dugo, a onda je živjela u Moskvi. Tako da... Znači, niste brinuli, dobro. Ne, razmišljam sad gde da se preseli. Jel često onako mislite gde li je sad? Ne, pa u kontaktu smo, naravno, ona je sada ovde u Srbiji, tako da ne brinem, ali u periodu kad je bila konstantno u Moskvi, naravno, sam zabrinuta bila i da je to nešto što je potpuno normalno. Ali dobro, tu su deca, tu je ona, sad mi je srce tu na mestu, sad se ne sekira. Izbor za pesmu za Euroviziju bliži nam se polako. Zato smo mi odlučili da se družimo sa Savom Perovićem, koji će učestvovati na ovom takmičenju. Ti pravo iz sale kod nas, da ti se zahvalim pre svega. Kako izdržavaš? Kako tako pripremaš? Pa, znaš kako, baš se zabavljam. E sad, iskreno, sad sam već ušao, prvo sam bio u fazi malo panike i svega. Sad sam već ušao u fazi kada mi je, jeste mi naporno teško, ali mnogo mi je slatko teško, ne znam kako da ti to opišem, znaš, nisam ono patetičan ili kao ja smoren, ne, uživam u ovom, uopšte u ovom ludilu, i kako ti kažem, super mi, ovo sa salom generalno i plesom, tako mi dobro, ne kao ide, ali mi je super, jako mi prija, zato što mi nekako radim jako tu mentalnu psihu koja mislim da sam je negde malo zapostavio i onda tek sada vidim, znaš, koliko mi pali ta mentalna snaga i uz, naravno, koreograf Igora, to super radimo. Nastup iziskuje svašta, i priprema koreografije, i pevanje, i kostimi. Šta ti najteže pada, a šta onako najviše voliš da radiš?
Pa sada u ovom trenutku mi definitivno najteže pada koreografija, ali u stvari sam taj čin, zato što, znaš, nije ovo playback, pa da ti možeš stvarno da kidaš na koreografiji, da se tu negde opustiš, prosto moram i da pevam jako tačno. I onda, a s druge strane, znaš, trudimo se da ne izbacujemo sve, znaš, pa da ostane 2-3 pokreta ono koje ću kao da igram, jer stvarno želim da i igram, tako da balansiram se dobro. Za sada vidjet ćemo na kraju još kako će ispasti, ali imam još nekih 15 dana, tako da mislim da ću sve da to usavršim. Jel ima vreme, iskreno? Pa sada, trenutno u ovom trenutku, ne mogu ti kažem, nemam tremu, više imam pritisak, više imam odgovornost, najviše odgovornost, ali mislim da će mi trema doći kasnije, samo što nadam se i Boga molim, pravo ti kažem, da me ta trema drži kao što me inače uvek držala. I kad sam se takmičio onda u Zvezde Granda, znaš, imao sam tremu, ali me jako pozitivno radila i nadam se da će sad to isto biti. Koja ti je najveća podrška? Pa onako nekad na te, ne mogu ovo, da li je bilo nekad, šta mi je ovo trebalo? Nisam nijednog trenutka, nisam imao taj trenutak. Mm-hmm. Imam trenutak u sali da vrištim, ne mogu ovo, izbaci mi ovo, ajmo ovo. Ali opet mi je to ta mentalna igra koja mi dobro ide i onda se opet vratim na ono što treba da se uradi i uradim. Samo treba strpljenja. To je ono što trenutno mi isto jako vežbam. A kao podrška, ko podrška, pa kako ti kažem, svi su mi oko mene podrška. I moram da ti priznam da, valjda, mislim da su me svi moji prijatelji jako dobro više skapirali i upoznali. I sad mi trenutno su me svi malo nekako pustili, znaš. I svi čekaju da se sam ja prvi javim. Nikome ne vrši niko nada mnom nikakvu vrstu pritiska, čak ni majka koja me zna najviše ono da me izbaci iz takta. Svi su oko mene jako proračunati i smireni i hvala im na tome i neka ostane tako još narednih 15 dana. Ja sam pričala sa nekim tvojim kolegama i neki su mi rekli da su od uvek želeli da se prijave za, sad se to zove pesma, za Euroviziju. Inače, naša čuvena Beovizija, kako ja volim da kažem. Da li je to bio slučaj kod tebe? Da li si od uvek maštao da bi volao da se takmičiš? Ja sam to već rekao, apsolutno. Znači, to je jedan sigurno od mojih najvećih snova, onako kao dete. Ja baš sam, mislim, kao fan Eurovizije, onako kako ti kažem, ja baš to dugo pratim i volim i uvek sam želeo da budem na tom stage-u. Ali samo sam smatram da prosto ne ide da se tako, tek tako samo ono kao prijaviš i pojaviš. Ja sam išao tom logikom da malo skupim i znanja i uopšte, kako ti kažem, ne kao strpljenja, ali da skupim hrabrosti za tako nešto, jer ja smatram da je to ono, za mene, u moje glavi, to je jedan baš veliki stepenik. Mm-hmm. A kako si znao da je ova godina presudna, ja se prijavljujem? Pa ja sam podsvesno energetski jako dobar ove godine, znaš, ono kao posle svega što je bilo. To je bio negde prvi znak gde sam ja osetio moju tu unutrašnju snagu, a s druge strane pesma je došla i uradila je svoje da se ja osetim još moćnije i da osetim da je možda stvarno pravi trenutak da to uradim. Voliš kad sam ja tvoje zlo, zašto se ljutiš je lepo to? Ukoliko ste propustili one najčitanije, ali najkomentarisanije vesti koje su obeležile dan za nama, gledamo ih u nastavku. Shakira ponovo provocira. Pevačica Shakira i dalje upućuje provokacije na račun bivšeg partnera i fudbalera Gerarda Pikea. Naime, ona je nedavno objavila pesmu u kojoj je isprozivala Pikea, njegovu novu devojku, kao i njegovu majku. Pevačica mu je kroz pesmu poručila da bi trebalo malo da poradi i na mozgu, a ne samo na mišićima. Međutim, tu se nije zaustavila. Shakira je novu provokaciju uputila na Dan zaljubljenih. Naime, ona je na društvenoj mreži TikTok objavila video snimak u kome čisti kuću i peva pesmu. Mogla bih da ubijem svog bivšeg nije najbolja ideja. Mogla bih da ubijem svog bivšeg, ali ga i dalje volim. Radije bih u zatvor nego sama. Stihovi su koje je pevala Shakira. Nusret donirao 1,3 miliona dolara Turskoj.
Poznati turski kuvar Nusret Gökçe donirao je 1,3 miliona dolara nakon razornih zemljotresa koji su pogodili njegovu zemlju Tursku. Pored toga što se odlučio da donira ogromnu svotu novca, on je iskoristio svoju popularnost i pozvao sve da pomognu Turskoj. Pozivam sada celi svet. Danas je taj dan. Osjećam najdublju tugu. Za Tursku ovo je vreme ujedinjenja. Nusret kompanija doniraće 1,3 miliona dolara. Idemo svi zajedno, napisao je Nusret u svojoj objavi na Instagramu. Emily Ratajkowski proslavila Dan zaljubljenih gola sa momkom. Glumica i model Emily Ratajkowski u vezi je sa komičarem Erikom Andreom. On je za Dan zaljubljenih objavio fotografiju na kojoj su oboje potpuno goli. Naime, Andre pozira go na crnom kauču, dok u ogledalu se vidi manekinka koja nosi samo grudnjak i fotografiše ih. Na podu se nalazi razbacana odeća i flaša vina. I stigli smo do kraja današnjeg WhatsAppa. Ali družimo se sutra, u isto vreme na istom mestu, sa našim nedeljnim best-ofom. A vi do tada obavezno slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Do sutra!